Marijana, dobro jutro i tebi i svim našim dragim gledalcima. Evo, došao je red i na naše poslednje javljanje u ovoj godini u rano jutro. Imamo još posla u toku dana, tako da nema spavanja. A što se tiče dešavanja danas, nema ih potrebe najavljivati, svima je jasno šta se danas dešava. Za sada Novosađani još uvek spavaju, međutim već za koji sat će u Novom Sadu početi da se slavi širom grada. Ovde su veoma popularne dnevne žurke, tako da sam sigurna da će tako biti i ove godine. Već se doček uveliko najavljuje. Moje društvo, recimo, koliko sam imala priliku da čujem, slaviće već od nekih 10 sati ujutru, tako da ne sumnjamo da će danas biti veselo, a mi ćemo svakako biti tu i danas da vas izveštavamo o svim dešavanjima širom grada. Što se tiče noći, za nama noć je prošla izuzetno mirno i nadamo se da će tako biti i večeras. Svakako ovo je prilika da se apeluje na sve vozače, kao što vidite da sada nema saobraćaja. Nadamo se da neće biti ni večeras, odnosno da će samo taksi vozila biti po ulicama za sve one koji planiraju da popiju neku čašicu večeras. Naravno, najavljenih radova izmena za danas nema, ali ja ću vas podsjetiti da sutra pijaca neće raditi, parking servis, ali će pauk raditi, tako da pazite gde parkirate svoje automobile. Radit će pošta po izmenjenom radnom vremenu, odnosno pošta neće raditi prvog, ali kasnije će već dežurne raditi po izmenjenom radnom vremenu. Što se tiče drugih službi, svakako se možete informisati za tačno radno vreme, pošto će sve raditi i Dom zdravlja po izmenjenom radnom vremenu, a javno gradsko saobraćajno preduzeće menja red vožnje, tako da eto, informišite se na sajtu gradskog saobraćajnog preduzeća kako će se tačno kretati autobusi. Mi smo se trudili tokom ove godine da vam donesemo pravovremene i tačne informacije kada god smo bili u mogućnosti. Nadamo se da smo u tome uspeli, govorim i u kolegino i u moje ime. I želimo vam sve najlepše i najdivnije u 2024. da budete lepi, srećni, zdravi, nasmejani. I Marijana, baš kao što si malo pre rekla, da svako jutro započne pesmom Sretna i tebi nova godina i izgure do kraja jutarnjeg programa i onda da možeš i ti polako da počneš da se spremaš za slavlje. Studio.